skupštine jedinice lokalne samouprave da formiraju lokalnu izbornu komisiju u roku od 7 dana od dana stupanja na snagu zakona, što znači poslednji rok bio 15. februar 2022. godine. Imajući u vidu da je grad Pirot prema poslednjim podacima imao upisanih 46.447 birača, izbornu komisiju u smislu člana 18 bi činili predsednik, zamenik predsednika izborne komisije, 6 članova i 6 zamenika člana. U skladu sa članom 20 Zakona o lokalnim izborima, propisano je i da predloge dostavljaju odborničke grupe srazmerno njihove zastupljenosti u ukupnom broju odbornika. Kada kažem odborničke grupe u smislu predlaganja članova izborne komisije u stalnom sastavu, tu se podrazumevaju i odborničke grupe koje nisu osvojile dovoljan broj mandata koji je potreban za formiranje odborničke grupe u parlamentu. U skladu sa tim, odborničke grupe su blagovremeno i dostavile svoje predloge sa kojim će da vas upozna predsednica u daljem toku sednice.